Moje ime je Milan Vrbaški, ja sam direktor Toyota centra Beograd. 2014. godina je donela mnogo Toyota u Srbiji. Naime, Toyota je povećala svoj tržišni udeo skoro za duplo i u celoj zemlji ćemo prodati preko 900 automobila. Što se tiče Toyota centra, on je takođe povećao svoj udeo u mreži i kao najveći i najbolji diler koji je dobio po prvi put Ichiban nagradu Toyota Motor Europe, uspeli smo da prodamo oko 400 novih automobila i preko 160 polovnih automobila. U narednoj godini Toyota je spremila za Evropu i naravno za Srbiju 3 nova modela. Radi se o velikoj restylingu Aurisa, zatim možemo reći čak novom modelu Avensisa, znači jednom stvarno ogromnom restylingu iznutra i spolja i restylingu RAV4 koji će dobiti, pored novih BMW-ovih dizel motora, dobit će i hibridni pogon i mnoštvo nove opreme koje možete da vidite već na Lexusu NX.